Ovo je još jedna emisija iz serije emisija, ja više ne znam koja po redu, a nije ni važno, ali skoro tri godine, to odnosno ne skoro, nego tri i kusur godina, kako ovo postoji. Zove se emisija Uz jutarnju kafu, ide globalno se gleda, gledamo se od... Šta ja znam, prošli put se je čovjek iz Brisbanea, iz Australije, kaže dobro veče, dobro veče. Onda se javio jedan gospodin iz Ohaja, rekao dobro jutro, pet ujutro bilo u Ohaju, rekao pa gospodine moj, kaže pa mora se da se javim kada gledam. Rekao ako ste morali, dobrodošli i tako da. Ali da ne pričamo o nekim našim ovdje regionalnim gradovima ili direktno odavde iz Beograda, dakle gledamo se, Maja se malo hvalim, ali imam i zašto, imam i kome. Maja Ćuk, dobar dan, dobrodošli pre svega. Danas pričamo o jeziku. O jeziku, posebno engleskom jeziku, o vašem angažovanju u tom smislu, o statusu tog jezika u ovom trenutku, o prestižu tog jezika u ovom trenutku, o svemu o tome što može da zanima naše ljude, odnosno da nam kažete pre svega kako ste. Kako sam? Da, kako? Dobro, dobro sam. Kafiću se... pijete? Da, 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 evo, hvala, baš ste me lepo ugostili ovde, stvarno. Znate što sve najbolje utiske mogu da ovaj da ponesem. Skromni smo mi, vidite sami da je ovo jedna skromna sobica, ovako malo arhaična, ali ovaj, ima neku dušu. Pa jeste, a to je najvažnije danas. Da, imati dušu. Da. I to i da budemo iskreni i da pričamo otvoreno svemu, što kaže naš narod bez dlake na jeziku, a ovdje nije toliko škakljiva tema da bi ja morao takav neki uvod da pravim, ali u svakom slučaju od vas očekujem da nam, pogotovo zbog onih koji nas gledaju, a to su u ovom trenutku ipak, ja mislim, pretežno zrelije osobe, bit ću fini, koje treba da znaju određene stvari upravo možda zbog dece, odnosno zbog unuka, da bi znali kako da se u toj to priči postavljaju. To bili mladi ljudi koji pokušavaju da se otisnu u sferu engleskog jezika i sad, znači, zanima ih šta bi u tom domenu bilo trenutno popularno, ko ili šta može da odgovori na njihove potrebe što se tiče neke karijere. Tako da ima tu baš široki spektar tema različitih. Pa mi ćemo sad pokušati da ovih narednih 50 minuta neto, pa tako nekako, razgovaram upravo o tome. Vidite, ono što ja znam i pod kakvim sam utiskom, verujte mi sad ono što ću reći, nije ni malo čudno, ali ne razumijem srpski. Sad ću vam objasniti. Sad ću vam objasniti. Znači, evo, kad uzmem ovu spravu, verujte mi, ja sada se izvinjam svima onima koji će reći, a ti si čovjek, sram te bilo i tako da. Ja ne razumijem povremeno srpski. Zašto? Zato što se originalno, sve što se radilo kad je IT tehnologija, ova tehnologija ili slična tehnologija kad su u pitanju, i to je moje prvo pitanje, da li smo zaista ugrozili sopstveni jezik u tom smislu, ne razumijem srpski zato što je neko sa engleskog prevodio nešto što je uobičajeno i opšte prihvaćeno u tom smislu standardizacije ove tehnologije, pa pokušao da napravi srpsku verziju toga ili hrvatsku ili bilo čiju i onda dosta nešto, odnosno njemu razumljivim načinom razmišljenja to preveo, tako da meni kad tamo piše odredi ili slično, ja ne znam što to znači. Znaš što znači reč, ali ne znam u funkciji ovoga i onda ne umem da se snađem. A dobro, vidimo koliko tu postoji još neistraženih oblasti u sferi engleskog jezika i mislim, otprilike granice bi trebalo svuda da postoje. Dobro je da, mislim, nekako se svuda zna gde je šta. Znači, mi treba da težimo da čuvamo srpski jezik. A što se tiče engleskog jezika, engleski je, sa druge strane, postao, mislim, to svi znamo, u neku ruku univerzalni jezik. I prosto je nemoguće ispratiti bilo koje savremeno dešavanje da se, ako se ne zna engleski jezik. Također, mislim, prilikom apliciranja i za posao i za određene stipendije, mislim, određeni nivo engleskog jezika je potreban. E sad, tu postoji to drugo pitanje, znači da sad to ne ide u krajnost, pa da mi ne narušimo, znači, svoj jezik i gde je sad mera u svemu tome i kako sad postaviti granice u svemu tome. Mislim, to su neka pitanja kojima se bavimo na naučnim skupovima, generalno, ali, inače, nedvosmisleno je da je engleski jezik izuzetno koristan i da je
Polako je potisnuo francuski iz diplomatske sfere, polako je potisnuo francuski iz te muzičke sfere, a sigurno potisnuo italijanski, španski, iz muzičkih sfera. Da, vi to najbolje znate, ali nekako čini mi se da s perioda, različiti su periodi, prosto na nekih 10-15 godina, znači jedan jezik aktualan, pa onda dođe neki drugi jezik, recimo... Kad sam ja upisivala fakultet, bilo nekako nepojmljivo da se studira ruski. A sad vidimo, recimo, veliko interesovanje za ruski jezik, koje, recimo, nije postojalo 10 godina unazad, 15 godina. Sad, eto, da upletemo malo neki drugi jezik, da ne bude samo engleski jezik. Tako da se to, mislim, to sve zavisi od potreba tržišta u neku ruku. A tržište ovog puta diktira nešto, jel da? Pa jeste, da. Dobro, sad šta radimo, mislim, da kako... Pa ništa, znači, otprilike, mislim, koliko jezika znaš, toliko vrediš. Učiti što više jezika svakako, ali... Trenutno je situacija takva da je engleski nekako dominantan među ostalima. Za šta će biti za par godina, ne znamo, ali trenutno je... Ništa neće biti, da ja nešto kažem. Nažalost, ja mislim, neće biti ništa, jer je to uzelo maha... Mislim, i kineski je, između ostalog, vrlo, vrlo popularan. Sad, mislim, čujem sa klinicima kojima pričam, kojima dajem privatne časove, dosta njih pokazuje interesovanje za kineskim jezikom, za ruskim jezikom, tako da, eto, postoje te neke i novine, da ne bude samo engleski jezik. Pa jeste, ali ajde sad da pričamo malo, upravo ste dotakli, ajmo deca, ajmo da krenemo od njih. Rađaju se, uče materni jezik, naravno, od onog tepanja do, pa onda malo sve ozbiljnije, pa predškolsko, pa škola, pa tako da je, pa fakulteti razni, jezik se usavršava svakim danom. Ali, koja je to granica, kada je, do koje granice, u stvari, do koje godine dete je najprijemčivije za tu još jednu varijantu, da li treba da uči upored svog rođenog jezika još neki i kada? Pa četvrta, peta, šesta godina. Mislim, u trećem može da se počne. Stvarno mislim da može i ranije, ali to će posle da se svede na izvesno ponavljanje gradiva koje je već nekako ustanovljeno. Ali već u četvrte, jel kažete? Može, može u četvrte. I zanimljivo, evo recimo, mislim, baš sam sedela sa mojom snajom, koja je u stvari indika, koja sad, mislim, pričat ćemo još o tome, bila sad na konferenciji našoj plenarni, ali je za nju zanimljivo vezano za jezike, da kod njih u Indiji, znači oni moraju znati, mislim ne moraju znati, nego prosto uče engleski, uče taj jedan dijalekat indijskog, pošto tamo ima mnogo dijalekata, mnogo jezika, i nekako njima prirodno došlo da već sa 5-6 godina znaju jedno 3 jezika. I onda je posle, kako ona kaže, meni onda danas lakše da ja naučim svaki drugi jezik, jer već ako sam od malena učila da učim jezik, onda nekako nesvesno se formiraju neki mehanizmi i procesi učenju i onda ljudima kasnije lakše da neki drugi jezik savladaju. To je recimo iz njenog iskustva. Neka vrsta treninga, jel? Jeste, da. Slažete da pogledamo jednu reportažu, zahvaljujući vama sam je nekako spakovao za ovu priliku, Međunarodna naučna konferencija, ajde prvo nas upoznate šta je to, ko je to, naravno da je Alfa Beka univerzitet u pitanju, je tako? Alfa Beka univerzitet u pitanju, konkretno fakultet za strane jezike. Upravo to. Ajmo sada, molim vas, pre nego što pogledamo da nas nekako uvedete u tu priču, vidjet ćemo tu jednu vašu izjavu, ali neka to bude sada ovako polazna osnova za dalje priče. Dobro, sada da parafraziram ono što sam već rekla ukratko. Znači, mi već 5 godina organizujemo tradicionalnu konferenciju i uglavnom je početak naslova jezik, književnost, pa se onda ovaj treći deo menja, jezik, književnost, mitologija, jezik, književnost, religija, također smo se bavili i filozofijom i sada je došla na red popularna kultura. Nekako je ideja da eto razmenimo mišljenje sa kolegama iz regiona i iz inostranstva i zanimljivo je da baš ima konferencija internacionalni karakter, da imamo ne samo plenarne izlagače koji su iz inostranstva, nego da zaista ovako se ljudi uključuju i dolaze onako da sa nama prodiskutuju svemu tome što je trenutno aktuelno u toj oblasti. Konkretno ove godine, znači, imali smo, i vidimo, nije to samo na nivou univerziteta, nego nama plenarna, jedna plenarni izlagač bila ambasadorka Venecuele. Pa takođe drugi plenarni izlagač je bio kolega iz Etnografskog instituta pri Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, znači sarađujemo sa drugim institucijama. Jako smo privatni fakultet, znači to su neke državne institucije koje se uključuju u naš rad. I taj treći plenarni govornik, odnosno govornice ili kako već da kažemo sad, da se vratimo na onu temu, srpski jezik, pa sad kako ćemo na srpskom,
Ne znam. Dobro. Prezenter. Prezenterka. Dobro, znači, eto, ta tema od koje smo počeli stvarno jeste. To toliko ima različitih aspekata. Je pomenuta Kartika Sasikumar, koja je profesor univerzitetu u San Jose u Kaliforniji, koja je inače politikolog, ali je, eto, za ovu priliku spremila tu prezentaciju, baš uticaju engleskog jezika u Indiji. Tako da, eto, vidimo kako se zapravo svaka nekako nacija nosi sa uticajem engleskog jezika na svoj način. No, pričat ćemo sve o tome, vrlo je zanimljiva tema, ali prvo vi da se uključite. Izvolite, odakle zovete? Halo? Halo. Da, izvolite. Pa, teo sam da pitam, da prvo da vas pozdravim, hvala, gosta i vas. Gošću. Ja imam čerku koja je završila već 12 godina, ne može da nađe posao za profesor, ne profesor, nego engleski jezik. Završila engleski, jel? A gde? Molim? Gde je završila engleski? Pa u Beogradu, na filološkom fakultetu. No. I problem je da ne može da nađe posao, jel da. To? To jeste sada, otvaramo novu temu, tako je. Ali svakako da želim da vas čujem. Gde je aplicirala, gde je pokušavala? Znači, 12 godina, možda i 13. Joj, ne smijem sad da kažem nešto što mi je na... Ali znate, kad neko počinje da svira oboe, možda pravim došu paralelu, ali kad neko kreće da svira violončelo, oboe ili nešto tako, onda treba da se, vjerojatno roditelji pre toga zamisle i da shvate ogromno pitanje šta će to dete radi kad završi jednog dana Fakultet muzičkih umjetnosti. Kako će dalje? Da li će zaista pokazati toliki virtuozitet da može da bude solidan? Samo da završim. Ili, o tome nekako... Me razumete što hoću da kažem? Molim? Niti ima privatno bilo šta da radi, niti... Pa to pokušavam da vam objasnim. Mogle... Pa nekako se mora čovjek sam snalaziti. Pa evo sad neko moje iskustvo. Mislim... Prosto ako, ne znam, sad taj sistem koji ranije postoji kod nas je malo ljude usmerio u nekom uverenju da sad mi moramo da sačekamo da neko nešto nama obezbedi, a da se sami ne izborimo. Mislim, prosto nekako ti privatni časovi, počeš od jednog privatnog časa, to će se posle razgranati i tako dalje. I što više kontakata i nikad u principu čovjek ne zna gde mogu ti kontakti da ih dalje odvedu. 12 godina je svaka brigu roditelja. Ja razumem u potpunosti, mislim, eto. Razumete, jer znam, jer ja sam završila pre 9 godine, znam koliko sam ja učila po privatnim školama i šta sam sve na privatnim školama, u tim privatnim školama prolazila dok nisam do ovog, da kažem, do ovog nivoa došla. Opet i ovo nije ni malo lako i ovde postoje različite prepreke s kojima se treba suočavati. Jeste sa nama još uvek? Jesam. Recite mi... Koleginica može da se javi meni na mail, pa ćemo da porazgovaramo, da vidimo prosto... Možemo mail da čujemo? Da. Zapišite, imate olovku i papir? Na e-mail? Da. Pa nemam, ali možda ostavite. Ne možete zapamtiti, ne možete... Mogu možda posle da se javim emisiju, ja ću ostaviti kontakt pa da im... Pa preko telefona ću ja da kažem da se javi, pa vi ostavite e-mail. Možete, ostavit ću kontakt, neka se posle... Da, da, da. Maja Ćuk, e pa dobro, hvala vam puno što ste se javili. Pokušat ćemo da učinimo, ja se malo vičem. Kao ono s brda na brdo, mislim da me bolje čuje, otkud znam. Sve zavisi od pojedinačnog slučaja, svako se snađe na neki svoj način, svako ima neka svoja uverenja i očekivanja i kad upiše fakultet i kad ih završi, ali prosto, mislim, živimo na prostoru na kom živimo i nekako... Ma to je tačno. To je sad druga tema, znači pitanje mladih u Srbiji. Smemo onda da završimo, da apsolviramo ovu novu temu, jeste digresija, ali da završimo. Dobro. Kada završe studenti jezike... Evo, čuli smo. Kako je sudbina? Poput one moje flautiskinje, obojiskinje koje ne znam šta će postati sa sobom? Pa, zavisi, kažem, ti kontakti su vrlo, vrlo značajni. Konkretno, mislim, šta mi radimo na našem fakultetu strane jezike? Svako od profesora ima neku svoju mrežu kontakata i radio je po nekim i privatnim školama ili nekim prevodačkim radionicama i tako i dalje. Mi najbolje studente što zadržamo na fakultetu, što dalje upućujemo i prebacujemo im, recimo, neka svoja osmišljena već u oblasti našoj zanimanja, časove i tako dalje. Tako da, eto, mislim, treba čovek da se kreće što više. Mislim, ako sedi kod kući i čeka,
zaista... Pa on kaže da je ona pokušavala 12 godina da... Pa mislim, meni je sad... Dobro, on će reći poslije... Da, naravno, ne znam, zavisi sve od pojedinačnog slučaja. Stvarno, sada da nekako... Dobro, došli smo do toga, a možda bismo inače došli do ovoga, ali dobro, ajde, nema... Konkretno, naši studenti su se dobro snalazili. I mislim, ima i koji su otišli u inostranstvo i dobro su se snašli, dosta njih radi po državnim školama i po privatnim školama, tako da, mislim, ja evo nisam čula za slučaj da se neki naš student nije našao i pronašao posle završenog fakulteta. E pa dobro. Mislim da to dosta zavisi od profesora i od kolektiva toga kakav odnos imaju profesori i kako oni njih dalje upućuju. I sa kojim institucijama ih povezuju, a to je problem malo... ovaj nekih fakulteta koji prosto prepuste ove studente same sebi i onda se oni snalaze kako znaju i umeju. Mislim, dobro, sad je to neka treća tema, odnos privatnih državnih institucija, ovdje sad možemo da otvorimo teme za 3-4 misije, ali... Pitate vi mene pre nego što ste došli, joj, sat vremena... Sad ćemo pričamo, da. A sve da vam pokažem ovog ovdje, zove se Vlada, ovaj sat... Da nas podsjeti koliko ćemo vremena. Da kaže da je već skoro 20 minuta prošlo. Pa vidite vi kako to ovako leti. Ali da se vratimo i sada našoj reportaži koje smo najavili, je li tako? To je broj 1, Međunarodna naučna konferencija. Pogledajmo tu reportažu pa ćemo da nastavimo priču. Fakultet je pozivao sve zaposlene studente kao i širi zainteresovani auditorijum da zajedno sa prestižnim izlagačima, predstavnicima najviših nacionalnih i stranih naučnih i akademskih institucija, predstavnicima diplomatskog kora, ali i ostalim uglednim učesnicima, predstavi najzanimljivije i najvažnije segmente ovogodišnje teme. Dobro je da se, pored učesnika koji su tradicionalno kod nas, ove gosti odazivaju se našim pozivima. Imamo mnogo kolega iz regiona, iz zemlje, koji su zainteresovani za naše teme. Do sada smo pokrivali temu mitologije, religije, filozofije, kulture i sada je na redu popularna kultura. Znači, do sada su gostovali ugledni profesori iz inostranstva kao što je profesor Christopher Norris i profesorka Sibela Foreste, a danas imamo tri plenarne izlagača, znači ambasadorka Venezuele, Dija Nader Delandari, kolega Ivan Đorđević, sa Etnografskog instituta pri Srpskoj akademiji nauka i umetnosti i uvažena profesorka sa Univerziteta San Jose Kartika Sasikumar, koja će od 2 sata govoriti danas. Tako da to pozivamo sve zainteresovane da se pridruže i kasnije ćemo diskutovati o utiscima današnjeg dana, a sutra je zabavan dan i dan posvećen studentima, kada ćemo imati posebnu sekciju u koju će studenti voditi i gdje će oni prezentovati svoje radove. Nakon te sekcije će promociju knjige imati naša bivša studentkinja Irina Kojčić, a nakon toga od 2 sata sledi druženje sa umetnicima i gostima iz oblasti medija. Drago mi je što mogu da pozdravim učesnike koji do sada nisu učestvovali i koji su nam se pridružili, kao i one standarde učesnike na ovim konferencijama. Kao što znate, ovu seriju smo krenuli konferencijom jezik, književnost i mitologija, pa smo onda imali razne druge teme, poput književnost religija, književnost filozofija. Ove godine je odlukom Naučno-nastavnog veća fakulteta za strane jezike odabrana tema jezik i književnost i popularna kultura. To smo svi zajednički hteli da plasiramo kao temu ove godine. Radit će se uobičajeno, posle plenarnog dela preći će se na rad po sesijama, rekao je Aleksandar Prnjat, prorektor za nauku Alfa univerziteta. On je najavio prvog govornika, njenu ekscelenciju, profesora doktora Dija Nader D. El Andari, ambasadorku Venezuele, koja je započela konferenciju predavanjem From Baghdad, Africa and Spain, all the way to Venezuela. Pre svega želim da se zahvalim na pozivu da učestvujem na ovoj konferenciji. Ovo je velika čast za mene, ali danas neću govoriti kao ambasadorka, već kao naučnik i doktor nauka fizike, iako kultura nije moja oblast. Ali kultura je nešto što živimo svakoga dana i kulturu treba poštovati. Radi se o negovanju ljudskih sposobnosti i mogućnosti i o tome ćemo između ostalog pričati danas. Započela je Dija Nader D. El Andari na početku svog predavanja. Poslednje predavanje drži Ivan Đorđević sa Etnografskog instituta SANU, kao i Kartika Sasikumar sa San Jose State univerziteta. E pa dobro, ajde sad da nam malo pojasnite. Ovo je jedan ovako baš značajan skup. Veoma značajan skup, međunarodan. Sa kakvim ciljem? Pa, kažem, sa ciljem da, eto, razgovaramo sa proslavljenim naučnicima i uglednim naučnicima o svojim iskustvima, ali veoma važan dan konferencije bio i taj drugi dan konferencije. Možda možemo da se nadovežemo na ovu temu koju smo načeli u razgovoru. Tog drugog dana konferencije jako bilo bitno uključiti mlade. Znači, to je dan bio za mlade naučnike i mlade umetnike i prvenstveno, znači, mlade naučnike i mlade umetnike koji su završili naš fakultet. Znači, da se uvidi koliko mi zaista brinemo
pomognemo našim studentima i pokušamo da ih... E, to je to sada neki nastavak od priče. Bravo, može da se poveže. Ovo je konkretno, znači, ta jedna sekcija je bila sačinjena od studenta i sa Fakulteta za strane jezike i pridružili su se i sa drugih fakulteta neke ove koleginice i kolege. Takođe je naša nekadašnja studentka imala i promociju romana Irina Kojčić. Da, eto, znači, pokušamo da podstaknemo i duh naučnika i duh umetnika istovremeno, a takođe smo onako upriličili da pozovemo i nekog gosta umetnika, pa je došao u posetu Dragan Marinković Maca, koga smo videli malo u drugom svetlu, znači ne kao reality zvezdu, nego čovjek koji je pričao isto ovim našim pitanjem. Bio, kad vam kažem, bio Maca. Da, Maca, da. Bio. Tako da je ostavio, prvo je bilo onako stereotipno kao, pa naučna konferencija, pozvati njega, kako će se to uklopiti, međutim, baš se nekako lepo sve. Jesi staš? Da, naravno. Znači, priča više o Draganu Marinkoviću, manje o Marci, znači o umetniku, a ne o zvezdi reality. Ali sve to nekako u skladu sa temom popularna kultura i u vezi sa tim kako danas zaista nekako razdvojiti prave vrednosti od svega toga ostalog što nam se plasira, što jeste u medijima i oko nas i što nekako ispada se više ceni, dok su neke druge prave stvari zanemarene. Kreativni pristupi u nastavi engleskog jezika, na neki način sad je to opet povezano. Pa to je, eto, idemo iz teme u temu. Pa, kažem, taj drugi dan konferencije je zapravo opet bilo nešto što se nadovezuje za nešto što je bilo krajem juna kod nas na fakultetu, što je jako značajno i pokrenuto. To je izložba kreativnih radova za studente, koja se zove Creativity, spojili smo Creativity i Art, pa da onda tu pokažemo kako mi recimo obrađujemo književna dela na jedan zanimljiv način, pošto, mislim, dođu nama studenti, ako je Fakultet za strane jezike, i žale se, pa mi ne volimo da čitamo. E sad, kako njih motivisati? Znači, kako njih motivisati? Pa evo šta mi radimo i kako to smišljavamo je, da bih animirali, da recimo zadajemo neke teme da kada obrađujemo roman, da oni, znači, nekako kombinujemo pristupe kreativnog pisanja u svemu. Da, recimo, na temu jednog romana o nekim likovima napišu pesmu ili intervju ili kratku vest ili neku zanimljivu priču sa nekim drugačijim završetkom romana. I onda oni, naravno, obavezno da pročitaju ceo roman i to da njih zaista i motiviše da se nekako dublje posvete svemu i da se to ne svodi na neku onako interpretaciju, ponavljanje već viđenih nekih kritičkih eseja i nekih kritičkih opisa teoretičara. Zaista se oni uključuju u celu priču. I mi smo na toj izložbi kreativnih radova imali oko 30 radova, znači u pitanju su i pesme i kratke priče, zaista je sve onako prilično kreativno. To smo izložili u jednom delu sale, nekoliko koleginici i kolega je čitalo svoje radove. Ja se izvinjam, samo da dok to pričate, da pogledamo taj broj 2, to je jedan slide show koji malo ilustruje tu aktivnost. Tako je. Broj 2, molim vas, to je neka pokrivalica kratka, ali ilustrativna, pa da malo pogledamo dok Maja priča, naša gošća. Evo, gledat ćemo sad to. Samo vi slobodno, evo, upravo to izložba, jel? Upravo, da, to je izložba, znači tu... Ovo je sad uskočilo sa konferencije. Nema, ja sam pomešao. Da, nema veze. Znači, izloženi su, kažem, radovi, a takođe, da, ovo je sa konferencije, nije bitno. Takođe, zanimljivo, neko najzanimljivije je bilo da se prave posebni posteri vezano za neki aspekt tumačenja romana. Znači, sad ja se nadam da je to... E, ovo je treća plenarna govornica Indika Kartika koju sam pominjala. Koji ste pominjali, da. Pa ne moramo od fotografije do fotografije, generalno treba utisak. Evo ga, Dragan Marinković Maca, on je bio tog gruda. Tako sam pomenula, vrlo je, vrlo bilo interesantno. Znači, to je, ovo je ono čemu pričam, ovo je izložba kreativnih radova. Znači, Creativity, vidimo kako se prave zanimljivi posteri. Ovo su sve izložene pesme, kratke priče, intervjui. Studenata koji su jako lepo reagovali i koji čekaju da sve ponove i koji su dobili priliku da sve to ponove na konferenciji tog drugog dana. Tako da, eto, trudimo se da... Ovo je moja fotografija sa književnicom Margaret Atwood, koju imam objavljenu naučnu monografiju, dobro, pričat ćemo o tome, to je sad zasebno upalo. Tako da, eto, to je, mislim, poenta priče je sad da se nadovežemo na onaj razgovor koji je bio. Mi se zaista kao profesori trudimo da od te prve, druge godine studiranja uključimo nekako studente što više i usmerimo ih ka nekim
njihovim, mislim, nekako produbimo i proširimo te njihove afinitete. Pa sad imamo i prevodilačke radionice i kreativne radionice, različite zaista projekte. Već na drugoj godini nama studenti počinju da učestvuju na ovaj naučnoj konferenciji. Znači imali smo pre dve godine, poslali smo studentkinje sa treće godine da učestvuju na jednoj međunarodnoj konferenciji za studente u Puli. Tako da, eto, prilično imamo taj ozbiljan naučni karakter i ovaj nekako kreiranje tih mladih filologa. Što mislim da je danas vrlo značajno nekako ih usmeriti od najranijih godina studiranja da moraju da se bore, da se snalaze, da neguju ono što je u njima značajno, jer kasnije posle to otvara put ka daljoj karijeri. Jasno, jasno. Pa ono što mene zanima je svakako ovaj prevodilaštvo. Zašto? Zato što je prevodilac čak često važniji od samog pisca. Mora bi, tačno, da bi preneo duh, pa tačno, da bi shvatio način razmišljanja tvorca nekog umetničkog dela, ili knjige, ili priče, pesme, pogotovo pesme, i da bi to uspio da približi sopstvenom narodu, konzumentima koji pričaju jedan potpuno drugačiji jezik. Narod koji priča potpuno drugačiji jezik je nekako i drugačiji narod. Sa drugačijim shvatanjima, sa drugačijom tradicijom, sa drugačijom kulturom, sve drugačije. E sad, na primjeru Efraima Kišona sam se uverio koliko je to strašno važno. Još nešto, na primjeru Alana Forda. Pa, ajde recite mi sada iskreno, jeste čitali Alana Forda? Pa, iskreno da vam kažem, znači... To je strip. Znam strip, znam o čemu se radi, znam, mislim, recimo, komentarisala sam baš skoro s jednim kolegom koji mi je to prepričavao i sad moja generacija... Vi ste mladi, ali to... Da, ali apsolutno mi je jasno zbog prevoda, da, kako sam je nekako stekla utisak, da zbog prevoda valjda bio neki hrvatski prevodilac i to je ovde ljudima delovalo prilično interesantno kad on tako prevede kako je preveo. Bravo, došli ste do toga. Da, da, da. Alan Ford bio popularan u drugim delovima sveta, toliko nije bio popularan. Jeste, ali onda hrvatska verzija, baš tako sada rekao, je u stvari ta verzija koju smo se mi smejali. Jeste, da, da, a ne sam... Gdje se psiću hoće? Da, da. Gdje se psiću hoće, ti to onda čuješ, e sad ti kad praviš svoj film, u tom smislu onda je to pun pogodak, je li tako? Da, da, da. Kada, to je, inače, nije iz Alana Forda, već iz jedne pripovjetke Efraima Kišona. Ali zašto to pričam? Zato što je taj maestro koji je to uradio tako da ja sedim u sobi i smijem se naglas sam sa sobom, shvatajući svu veličinu jednog genija komediografa poput Efraima Kišona, onda sam ja doživio nešto zahvaljujući ne Efraimu Kišonu, koliko nekome koga je preveo. Apsolutno se slažem. Pa dok sam recimo istraživala za moj doktorat, znači, nailazila sam na neke vrlo zanimljive prevode da su ljudi stvarno pravili neke ozbiljnije materijalne greške. Sad svako od nas možda napravi neki lapsus. Ja sad nisam svesna šta sam ja sve rekla na TV-u. Znači, moji ljudi će mi se možda smijeti jednog dana. Ne znam, ali prosto uvek može da se razlikuje da li neko to uradio iz neznanja ili je u pitanju neki lapsus. Znači, recimo što tiče tih prevoda, baš knjige Margaret Atwood koju smo videli na fotografiji, da, recimo, zanimljivo je, zato ja kad predajem, kažem studentima koji kažu ne volimo književnost, ja kažem književnost je značajna, zato što se desi da nekad nešto ozbiljno omašite baš pri tom prevođenju. Izvinite, izvinite, da zastanemo ovde. Neko je došao kod vas na čas i kaže ne volim književnost. Kako je to moguće? Pa moguće. To nije paradoks. Pa dobro. Pa, mislim, zanima ih neka druga, pa neko kaže gramatika ne treba da se uči, tako da imamo mi različite izjave na fakultetu. To su pikanterije, da? Pa, dobro, jes. Šalim se, ali da stavimo sa tačku i zapetu, nastavit ćete, znate da ste stavili. Da, znam. Dobro, zato što imamo nekog pored telefona. Da čujemo. Izvolite sada vi, izvolite, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan. Sombora, vreme je oblačno. Mnogo vas pozdravljam, redovno gledam. Imam jednu veliku molbu. To je? Jedan put pozovite Igora Rakića, Škola intelektualnih veština. Kako, ajde još jednom. Igor. Dobro. Rakić. Igor Rakić. Osmislio je, mlad čovjek, osmislio je način kako da studenti, recimo, koji imaju mnogo svega, lakše i bolje uče. Sve ono što nas nikad niko nije učio, kako da učimo. Neki mehanizme. Ja sam išla 12 godina u školu, nisam naučila da učim. Imate li kontakt? Molim vas, pozovite jedan put. Imate li kontakt njegov?
Nemam. Pa kako da znamo ko je Igor Rakić? Na televiziji sam ga vidjela, pa imate internet. Imam. Da mi izguglamo ja malo. Pitan Google ko je Igor Rakić. Pitaću Google. Molim vas, Igor Rakić, on je nešto uradio da olakša studentima neka tehnika, vjerojatno. Odlično to je. Mnogo hvala. Hvala vama što ste pozvali, a naši gledalci, ja sam već zamolio da budu... A dobro, treba da se pomažemo i svako ko ima neku sugestiju. Ne znamo o čemu se radi. Bilo bi divno kad bi se sam Igor Rakić javio. Ako nas gledate, javite nam se da čujemo o čemu se radi. Baš je zanimljivo, ali da se vratimo tamo gde smo stali. Gde smo stali? U vezi sa prevođenjem. Tako je. Znači, i sa činjenicom da kad učimo neki jezik, treba da budemo upućeni, treba da budemo upućeni i u aspekti kulture i književnosti. Upravo o tome pričamo. Koliko je to važno? Da, veoma je važno, zato što se dešava, sad ja ne znam ko je preveo taj deo knjige, neću reći ni koja je knjiga, neću reći ni koja je izdavačka kuća, nije bitno, ali ću jednu rečenicu da izvučem, da je neko preveo jednu izreku jednog čuvenog pesnika i književnika u Engleskoj, koji se zove Alexander Pope. I piše se isto kao što se u engleskom piše papa, pope. Pope. Da, preveo je tu izreku i rekao je papa. A u stvari rekao je pope je trebalo da bude. Znači, to je pokazano neko, eto da kažem, mislim, neću da kažem neki previd, ajde da sad ublažimo, prilikom poznavanja nekih kulturoloških momenata važnih za anglofonu kulturu i književnost. Tako da treba voditi računa o tome i treba voditi računa o tome da, ok, mislim, kursevi mogu do izvesne granice da pokriju, da kažem, nekako potrebe određenog poziva, ali da nekako čovek treba da gleda da nadomesti te svoje rupe, da popuni u znanju kako bi zaista profesionalno nešto obavio. Mogu jednu anegdotu iz ličnog života, iz ličnog iskustva. Ja radio u Beograd, ja ću ja kažem sve šta je bilo i kako je bilo. I mi smo tamo koristili arhiv, što muzički, što tonski, što ovako, što onako. Tako je se nekad učilo. Da znate vi, mladi novinari, gde god aste, ako sad ovo gledate, mladi novinari sad spavaju. Šalim se, naravno. Ajde ovako, nismo imali Google, nismo mogli da pitamo Google ko je Igor Rakić, nego smo jednostavno morali da idemo da tragamo tamo neke, gledamo press clipping i tako dalje, i tako dalje. Međutim, odlazim da nabavim, da trebalo mi za neku muzičku podlogu, where do I begin to tell the story, da, love story. Je li tako? Da. Nisam mogao da naći. I ne mogu da verujem da u Radio Beogradu u muzičkom arhivu ne postoji ta numera. Ne mogu da verujem. A zašto nije postojala, šta mislite? Pa ne. Zato što je neko preveo to kao... Znam da sam kao mala imala neku kuticu muzičku i baš je onako iz neke balerine igrala i onda je to sviralo. Da ste mirili, da sam dala da vam eto. Ali vidite šta je bio problem. Problem je u tome što je to neko zaveo, našao sam naravno posle mnogo muka, ali kao ljubavna istorija. Aha, da. Pa imamo mi isto slične, da. Neko je preveo ljubavna istorija i kao ljubavna istorija to postoji. Kao ljubavna priča ne postoji. Naravno, da. I onda je to, eto... Pa imamo mi još takvih anegdota. Recimo, delo iz Engleske književnosti 1, Sergej Veni zeleni vitez. Znači, vitez se kaže night kao i noć, pa je prevod filma neko napisao Sergej Veni zelena noć. Tako da ima tih anegdota i eto vidimo koliko je značajno stvari posvetiti se prevodu i koliko, eto... Ajde ovako da vas pitam sada. Ko više muči muku? Naši prevodioci kada prevode nešto sa engleskog na, recimo, sa engleskog na srpski ili obrnuto sa srpskog na engleski. Šta mislite? Pa, zavisi od pojedinačnog slučaja. Uvek, po meni, uvek sve zavisi od slučaja do slučaja. Znači, nekako koliko se čovjek posveti individualno nečemu što radi. Svi smo mi različiti, jel tako? Pa onda, nekako ne možemo što da govorimo. Generalno, praksa je pokazala da našim studentima je nekako lakše da prevode sa engleskog na srpski. Izgleda. Da. E sad, nekome ko više živi u inostranstvu možda bi obrnuti neki proces više prije prilikom prevođenja. Sve zavisi nekako od prethodnog nekog iskustva. Idemo dalje sa našom pričom, ali odmah posle vremenske prognoze da pogledamo kako nas vreme očekuje do kraja dana, pa se vraćamo u studio. Sa nama je Maja Ćuk iz Alfa-Beka univerziteta. Jeste, pričamo o značaju jezika i svim aspektima kad je to pitanje na stol. Evo ovom ovdje. U Srbiji danas promenljivo oblačno, tokom jutra i pre podneva biće uglavnom suvo i sa sunčanim intervalima, tek ponegde sa slabom i kratkotrajnom kišom, naročito na jugu Srbije. Posle podne u severnima, krajem dana i tokom noći u ostalim predelima jače na oblačenje sa kišom i pljuskovima, a više padavina očekuje se tokom večeri i noći. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar, krajem dana i tokom noći povremeno i jak. Minimalna temperatura od 8 do 14, maksimalna dnevna od 15 do 20 stepeni. U Beogradu danas promenljivo oblačno, tokom dana uglavnom suvo i
sa sunčanim intervalima. Krajem dana očekuje se jače na oblačenje sa kišom, a više padavina očekuje se tokom večeri. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Krajem dana i tokom noći povremeno i jak. Minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 17 stepeni. Pomenuli ste gošće koje nisu naše, koje su iz inostranstva. Ja ne mogu sad, Margaret, ste rekli... Ne, ona slika što je promakla, to je, upala u konferenciju. To sam je ubačio. To je Margaret Atwood, to sad nema toliko veze sa konferencijom. Ima veze sa mojim nekim interesovanjem u sferi nauke. Ajte malo nam pojasnite ko je ona. Pa Margaret Atwood je čuvena kanadska književnica. I tu ulazimo, ulazimo tu priču o tom domenu vašeg interesovanja. Inače, mislim, da ovaj prijevod koji sam pomenula i ova, da kažemo, greška i previd je iz jednog njenog romana prevedenog. Tako da je to nekako povezano. Uh-huh. Da. Margaret Atwood je bila nominovana prekoliko godina za Nobelovu nagradu, dobitnice Bookerove nagrade i zaista je čuveno ime u anglofonoj kulturi. Sad, kanadistika je toliko u novim prostorima nije bila aktuelna. Mislim, ja kad sam studirala, mi smo više učili englesku i američku književnost, tek nešto u skorije vreme se, znači, ustanovila ta kanadska asocijacija u našoj zemlji i krenula je i tu konferencija koja je takođe sledeće godine. Tako da, eto, znači, postoji to novo interesovanje za Kanadice. Što se mog nekog zanimanja tiče za Margaret Atwood, mislim, ja nisam verovala ću nju upoznati, nego se nekako sad desilo baš krajem avgusta da je ona bila, dobila počasnu nagradu na Struškim večerima poezije u Makedoniji. I onda sam imala priliku da je upoznam i da razmenim sa njom iskustva i da porazgovaram. I zaista jeste drugačije kad nekoga samo ovako pročitamo, a onda ga sretnemo pa možemo onako uživo da razmenimo sa njim mišljenje. Tako da ta jedna slika je bila vezano za nju. Sad, zašto ona meni bila zanimljiva? Zašto ona u svojim romanima pokreće sve ove teme koje smo mi već nekako dodirnuli? Pitanje, mladi, pitanje, dobro, malo je pitanje. Tek ćemo mladima, dakle. Mislim, položaj žena i tako dalje. Tako da, eto, to što se tiče tih slika, to nije bilo prokomentarisano. Dobro, pa ne moramo svako, ja rekao, bitno nam je da steknemo uopšte utisak. Neko se javlja ponovo, pa da čujemo ko, izvolite, halo. Slušamo vas. Halo. Da, izvolite. Odakle zovete? Halo. Da, slušamo vas. Neko je pozdrav, mislim da je neko dete u pitanju. Neko dete može da se javi. To je meni drago da dete sada... Da, to je baš lijepo. Pa super. Pa jes. Evo, kad smo kod dece. Kad smo kod dece, uloga iz utice mladih i uspešnih žena. Kod dece. Pa dobro, sad smo onako skočili na tu. Pa dobro, idemo malo... Pa ne, evo recimo vezano za sferu književnosti. Zaista je sad to zanimljivo u sferi književnosti kako... postoji nekako inicijativa da se uključe neke zanemarene i zajednice i pojedinci do sada, pa čak i u sferi književnosti je zanimljivo kako se aspekt i perspektiva deteta, pa čak i životinja sada nekako plasira u svetu književnosti. Tako da, eto, to je u tom smislu da se povežemo sa decom i da se povežemo sa nekim književnim temama zanimljivim danas, o kojima između ostalog piše i Margaret Atwood, o kojoj smo govorili. Dobro, evo sad se neko pokušava sad se javiti. Ajte, ajte da čujemo, odakle zovete, halo? Iz Srpske Republike. Izvolite, dobar dan, kako ste? Dobro, ja slušam vas, samo kratko, nestaće mi računa, pozdravljam vas od srca i gospođu engleski jezik. Kako je rekao jedan glumac, kaže, najteže mu je, šta mu je najljepše i najteže? Kaže, najteže mu je izgovoriti, dobiti Oscara na njemačkom najgorem jeziku, a najljepši francuski je tako? Jezik. A engleski? Ode. Pa ovo jeste zanimljiva tema, da, kako eto neki lični stav može da utiče na učenje jezika. Je, i koliko recimo, također ljudi se žale da je nemački grub, da je francuski nekako melodičan i italijanski i da je lakši u učenju. Tako da, a što se tiče engleskog, on je nekako spoj svega. Ne znam da li to znate i da li nešto znate generalno o engleskom jeziku kao mešavini svih ovih stranih uticaja. Znam korene, znam da je povezan sa francuskim, znam da je... Prvo sa nemačkim, jer prvo su anglosaksonska plemena koja su se naseljavala u 7. veku, to je sad jedno od prvih predavanja kod mene iz jednog i iz drugog predmeta u uvodu anglistiku, engleska književnost 1. Znači, pa sad koliko je engleski zapravo mešavina različitih uticaja? Koliko je?
Ogromno, jel? Pa ogromno. Pa mislim, prvo su tu Rimljani ostavili veliki uticaj. Onda, znači, ta germanska kultura, pa posle je bila ta invazija Francuza u 11. veku, gde se potpuno preokrenuo taj uticaj i uloga engleskog jezika i kulture. Ili imamo sad poziv ili... Imamo... Da, pa ćemo nastaviti. Polako, vaj, sve ćemo polako. Sve ćemo sve stići. Pazite šta meni lebdi na usnama. Ja savršeno dobro, ali to sve da ruku na plotno što kažu, da kažem da američki engleski savršeno razumem. Dakle, ne može da mi promakne ni jedna jedina reč, a da ne shvatam. Dok izvorni engleski, boga mi, mučim da ih pokapiram šta pričaju, pogotovo ako uđemo neka kokne narečje ili već tako nešto. Ali kad čujete, aj sad čik, šta si rekao? Where did you come from, my man? Pa dobro, ali moram sad nešto... Da se dođem se negdje na severu engleske i čujem to i ne znam, i blenem u njega kod da me kineskom priča, a on mi je pitao samo odakle si prijatelju, odakle si čovječa. Pa zavisi od dijalekata, ali i u našoj zemlji isto. Čekajte, ali potpuno drugo... Završite vi, pa ću ja da se nadovežem sa našim jezikom. Samo da čujem prvo neko. Može ovako. Vidite kako smo ćemo... E, ajte vi sad odakle... Nije odakle, ajmo mi sad ovdje da se vratimo. Dakle, zašto ja sad američki razumem? Dobro. I njihov način pevanja, odnosno govora. Ja mislim da je jezik muzika zbog toga. A s druge strane, izvorni engleski mi malo teže ide. Šta se tu dogodilo? Pa zavisi sve od dijalekata i sad ne možemo da govorimo samo o engleskom jeziku. Mislim, imamo mi slučaj u našem jeziku da recimo kad su neki moji drugari i drugarice gledali film Zona Zamfirova da su komentarisali, pa ja ništa njih ne razumem šta su oni pričali. Tako da, eto, vidimo da toga ima u svakom jeziku. Znači, zavisi prosto nekog dijalekta. Isto koleginica koja je također bila na jugu Srbije, ne znam sticam kojih okolnosti, radila je neku radionicu, koja se kaže, rekla, joj, ove ljude, znači, koji žive u okolini Leskovca, ne želim nikoga da nešto uvredim. Ja njih ništa nisam razumela. Tako da, sve to zavisi zapravo od nekako, da li nešto standardno postao kao dijalekat. Znači, jezik, pa i naravno, mislim, kad se zvanično prezenteri ovim vestima na BBC-u, njihov engleski je također lako razumeti. Ali onda kad gledamo mučke, onda se čak i mi profesori engleskog jezika tu prilično namučimo. Znači, uprevodimo tome da razumemo, pa opet koliko su biti ti kulturološki momenti i njihove reference i pozivanje na nešto što opet treba da znamo nekako iz njihove kulture i gledano iz njihovog ugla. Pa možda su ti Amerikanci skloni pojednostavljivanju. Pa to jeste, da. Jednostavno pojednostavili maksimalno taj način na koji govore, drugim rečima jezik. Pa samim tim ga i nama ostalima učili razumljivijim, odnosno lakšim. Da, i tu ima više različitih utica i mešavine iz različitih krajeva sveta i onda nekako se ljudi tu solidarišu i pronalaze čak i neke sličnosti sa, ne znam, Italijanima i Špancima, pa duđe neka njihova reč, pa nekako oni, naravno, sporije pričaju i onda to nekako sve olakšava tu komunikaciju. I većina ljudi to i tvrdi, naravno, da je američki. Mada opet ima i nekog aspekta tog američkog jezika, kad je njihov sleng u pitanju koji je potpuno drugačiji od nekog standardnog engleskog koji mi učimo. Da vidimo koliko tu ima različitih aspekata u učenju engleskog jezika. Kada bi sada neko se javio i pitao sa savet, osim engleskog koji je pod obavezno sada, jednostavno, to je zadata tema koju mora čovjek da zna, koji je taj drugi jezik koji biste predložili? A da nije ruski i da nije kineski? Pa sad da predložim iz svog iskustva ili na osnovu toga šta meni prija, znači sad koji kriterijum u predlaganju toga? Koji god, ali... Pa ne znam, ali ja uvek nekako studentima kažem da treba da se rukovode nekim potrebama na tržištu, mislim, i da nekad eto čovjek mora da budu praktični. A šta vama prije? Pa meni recimo prija italijanski ili španski, mada sam najviše posle engleskog učila i francuski. Ali recimo u tom učenju francuskog nisam otišla dalje od tog čitanja, eto sad druga problematika učenja jezika. Znači koliko recimo za francuski meni recimo bilo teško da progovorim, dok recimo španski pod uticajem serija koje sam gledala kao mala, ja savršeno razumim, savršeno mogu da pričam, ali mi uopšte gramatički neki pojmovi španskog nisu jasni. A isto italijanski. Mogu da razumem, mogu po nešto da kažem, ali opet nekako u gramatiku nisam uključena. Mislim da je teška gramatika italijanska? Mislim da nije. Nije, nego prosto što čovek kasnije krene da uči, onda mu je to teže da savlada. Pa to ono čemu smo pričali na početku. Što ranije krenemo da učimo jezik, onda će svi ovi kasnije jezici nekako prirodnije da dođu i da se ti procesi u sklapanju i savladavanju jezika nekako na svoje mesto stave.
Dobro. Tako da ne znam, ja bih voljela da mogu da usavršim i francuski, i španski, i italijanski. A probala sam i nemački da učim isto nekoliko puta, ali nemački, recimo, slažem se sa takođe gospođom koja je pozvala vezano za nemački jezik, za mene je bio prilično težak. Znači, iz nekoliko pokuša sam htela da ga naučim, opet zbog nekih poslovnih aranžmana i nekako, ajde, došli smo do toga da nešto mogu da razumem, ali nekako vrlo lako se zaboravlja. Jezici se lako zaboravljaju kad se ne koriste. To je pitanje koje mi je lebdalo na usnama, praksa, odnosno koliko je važno da se uči. Pa generalno praksa je uvek važna u svakom aspektu. Znači praksa i kad spremamo nekoga da obavlja neki poziv, isto kad nešto radimo to treba ponavljati, obnavljati. Da, ne znam, ima... Samo mi da olakšate život, mogu da zamolim. Kažite. Do koliko smo mi nivoa došli u ovoj komunikaciji? Jesam vas razočarao u ovoj postavci ili ste ok? Ne, meni je ovdje vrlo prijatno. Ozbiljno prijatno? Stvarno mi je vrlo, vrlo prijatno. Mislim, ja sam davala neke kraće izjave za TV, nisam nikad gostovala u nekoj emisiji i baš je bilo sad problematično, sad nekom sam rekla, nekom nisam rekla da ću gostovati. Znači, samo da vas pitam ono što me zanima kao običnog smrtnika, znate kako, pričali smo o tome. Nekako čovjek neke jezike nauči slučajno, nekako neke prirodno, neke nauči zato što hoće, neke zato što mora, ali učiti jezik je svakako jedno sticanje određenog bogatstva. Naravno. I ne znam koliko su to naši ljudi svesni. Hajte vi sada, odakle vi zovete? Halo? Halo, izvolite. Dobio sam ja signal od našeg kolege da neko čeka, ali... Halo. Slušamo vas, izvolite. Halo. Pa, to je neka šala, verovatno, tako. I toga ima, ali ovo se prvi put događa. Neko dete koje se verovatno... Dobar dan. Srce moje, mnogo mi je drago da se javi. Znaš, imaš neko pitanje? Ajde. Dobro, okej. Ako možeš spušti slušalicu da bismo neke... Eto, hvala ti. Možda je neko od mojih bivših džaka. Znači da, pošto jesam radila do skoro u jednoj školici i da je to zanimljivo kako smo, zahvaljujući tim nekim metodama, uspeli da klince od 5 godina za godinu dana nekako navedemo da zaista progovore, da neko na poseban način sklapaju rečenice, ali dobro, to je isto neka druga. Ali vidite, vi kažete da je predmet vašeg naučnog interesovanja kanadska književnost, je li tako? Da. U vezi sa kojom imate upravo knjigu Margaret Atwood i mit Novi svet u boji drevnih predanja i tako dalje i tako dalje. Međutim, onda ide sljedeća crtica i sad se ja vraćam na tu sljedeću crticu koja je sad potpuno jedna druga priča, je li tako? To ovdje smo sad 5 različitih tema. A mi ćemo 105 različitih tema. Nemojte vidjeti, bazite mi. Ne znači sad ste došli pa nikad više. Pa dobro. Da vam prije kafica? Prije mi. Pa što ne pijete? Pa dobro. Pa malo. Malo po malo pa... Zanili smo se u priči. Poznat ćemo. Dobro. Da, hvala vam. Šta to znači biti mlada i uspešna žena, naučnica u akademijskim krugovima? Pričate o sebi. Pa pričam o sebi, pričam o svojim koleginicama o kojima sam razgovarala, znači o čemu bi bilo zanimljivo pričati na televiziji. I onda su one mi rekle da eto kao pomenem njihovo iskustvo i položaj mlade savremene žene. Ajte, molim vas, to je tema neverovatno lepo. Gde sa jedne strane postoje jedni koji tvrde da još uvek se žena nije dovoljno afirmisala, ne postoji rodna ravnopravnost i tako dalje. Sa druge strane opet postoji kritika, e pa sad se žena nekako mnogo osnažila. Sad je ona potpuno napustila svoju tradicionalnu ulogu. Šta ćemo sad sa tim? Koji su problemi? Što voze toliko? Svaka druga žena, svaka prva žena sad vozi i ne možeš da dođeš k sebi koliko vozačica ide. A ja imam problem sa vožem nikako da imam položeno... Imam dozvolu, ne vozim, to sad moram da... Čali, sajmo da se vratimo ovome. Da li je rodna ravnopravnost u tom smislu zaživjela? Pa postoji rodna ravnopravnost. Skupština je donela određene zakone. Da, da. I se primjenjuju u praksi. Pa, znate šta, ovako sad, mislim, ja to znam što iz sfere književnosti, onoga što je mene zanimalo, a što, znači, onako iz ličnog iskustva i znam da, recimo, 70-ih je bilo, o tome pisala Margaret Atwood, 60-ih problematično za ženu da se ostvari i kad je ona studirala, čak je morala, recimo, da svojim kolegama služi čaj za vreme pauze na fakultetu. Sad se to sve promenilo, da su žene nekako čak postale dominantnije. Mislim, o tome pričala Margaret Atwood u knjizi iz 90-ih, gde je ona to predvidela sadašnji problem žena, gde su one nekako se ostvarile, postale su uspešne i samostalne, a neke druge sfere u njihovim životima možda trpe zbog toga. Eto, to je sad neka tema o kojoj ja pričam sa koleginicama i koja bi bila verovatno zanimljiva. Znači, devojkama, mladim ženama u 30-im, 40-im godinama, koje neko imaju karijeru, ali ne mogu nekako
da one isprate ili da njih isprate neki drugi aspekti u njihovom životu, kada je reč o, ne znam, emotivnom ili bilo, nekom da, ličnom životu. Da, bilo nekim drugim sferama. Da čujemo sada, da li ovo dete ponovo želi da priča sa nama? Ne, halo? Ne, halo. Ne, nego vi. Ovo sada, neko drugi. Izvolite. Halo? Halo? Izvolite, odakle zovete? Halo? Da, čujemo vas, odakle zovete? I zovem iz Banja Luke. Kako je vreme u Banja Luci? Baš krasno, sunce se pojavilo, baš je onako lijepo. Poslije izbora smo dobro i tako je to. Mnogo dobro. Izvolite. Da, slušajte, molim vas. Htjela bi jedno objašnjenje, u stvari od gospođe ili gospođice svejedno, da nam kaže zašto na kursevima engleskog jezika za 3 mjeseca ili kraće naučimo poprilično engleski, a za 8 godina učenja u školama ne naučimo pa skoro pa ništa. Aha, vrlo interesantan ugao gledanja. Koji ste vi jezik učili, gospođo? Ja sam učila engleski na kursu i znam prilično. Francuski u školi. Da? I ne znate ništa? Tako, tako. I njemački, rano sam počela učiti od 5. razreda i prilično govorim engleski, njemački. Sad mi recite šta to znači prilično govorim njemački, kad biste se našli u Minhenu... Znam dobro gramatiku, znam čitati, znam se snalaziti, razumijem prilično razgovor. Dobro. Da čujemo sada zbog čega su kursevi efikasniji, jeste to pitanje, po vašem mišljenju od škole? Pa za 8 godina skoro pa ništa. Hvala vam puno na javljanju i drago mi je da učestvujete u ovoj priči. Hvala i vama, prijatno. Hvala vam, naravno. Da čujemo šta vi mislite. Zanimljivo pitanje veoma. Mislim, već sam pomenula da imam isti slučaj da sam neke jezike učila u školi i da imam problem i sama da komuniciram na njima. A što se tiče ovih kurseva, mislim, sve zavisi od pristupa učenju i od toga kakav je predavač i kakva je metodologija prilikom predavanja. Ali da, neke, sad baš za 3 mjeseca da li u potpunosti može da se savlada jezik, meni je to malo nerelevantno, to bilo neko znanje već u ovaj, pa se probudilo i nekako nadogradilo i sve je stavljeno na svoje mesto. Mislim, također mi malo paraju uši i smetaju te reklame, kako kaže, učimo sad za mjesec dana, za mjesec i po dana, 2 mjeseca, znači ćemo naučiti neki jezik. Mislim da je to malo nerealno, ali opet, s druge strane, sve zavisi od te taktike i od, odnosno, metodologije kojom se neki jezik predaje. Tako da kursevi, ako postoje dobri predavači, ako oni zaista imaju te ove taktike učenju engleskog jezika ili nekog drugog jezika, verujem da je moguće da nekako maksimum izvuku iz polaznika. Ipak je u tim manjim grupama, mislim, manjim grupama lakše raditi sa ljudima. U školi tu imate 30-40 đaka, od kojih nije svako zainteresovan. Opet nastavnik treba da vodi računa o disciplini i više mu nekako vremena prođe da nekog umiri, nego da zaista nekome koji je željan znanja prenese znanje. Ali opet kažem, to je sad neka kritika na račun sistema školstva koju sad nećemo da pokrećemo. Pa nećemo, to je opet nova tema. Znači, sistem školstva, koliko je to sve na taj način regulisano. Druga stvar je neka vrsta motivacije samih predavača, odnosno nastavnika, učitelja. Da li su dovoljno motivisani da ulože to nešto dodatno, da bi decu zainteresovali za jezike. Mislim, pričamo sve vreme o toj motivaciji. Pričamo i o tome da, mislim, različite institucije... Jeste li su motivisani da prenesete znanje? Pa, dobro, jesam, znači, ali sad počeli smo priču i sad pretpostavljamo da ćemo završiti nekako na isti način, da je reč o motivaciji, o tome kako je važno nekako probuditi interesovanje za nečim kod bilo učenika, bilo studenata. I koliko zaista tu treba sistemski da se napravi neki rez i neki drugačiji korak i neka drugačija perspektiva u svemu. Mi to pokušavamo na fakultetu za strane jezike. Upravo to. Znači i ti skupovi, ti seminari, ti kongresi služe upravo da je razmijeniti iskustva. Ne samo seminari, generalno cijela ta struktura kako mi pristupamo studentima. Znači da nama studenti mogu da se obrate u svakom trenutku i preko Vibera i preko poruka i preko maila. Znači da nekako direktnije komuniciramo. Da ih uključujemo u neke sfere gde u vama, recimo, nekim institucijama budu oni isključeni i nekako budu kao podređeni u odnosu na neke druge, odnosno profesore. Mi nekako gledamo da što više sličnosti sa studentima imamo i da, eto, prenosimo praktično
praktično znanje i da ih motivišemo na neke drugačije načine. Jer onda će, ako nešto radimo drugačije, onda ćemo zaista imati i drugačije, drugačije rezultate. I zaista na neki način da problem može da se reši. Ali treba krenuti nekako od, nekako deo po deo od samog sistema. Znači, to je ono što sad Fakultet stranistike pokušava, rad u malim grupama, znači posebna ta komunikacija, interakcija sa profesorima i onda imamo studente, mislim studentkinju koja već na drugoj godini izlaže na naučnoj konferenciji. Fantastično. Tako Fantastično. Da to je, eto, da ne govorim o drugim prevodilačkim radionicama, nekim projektima takođe posebni na koje uključujemo studente. Sve, znate, ono know-how, to je to je možda formula za uspeh. Ja se sećam svoje prve lekcije iz italijanskog. Mhm. Io mi chiamo Neša Pavlović. Il gramofono è sulla tavola. La tavola è nel slot. Bravo. I tako dalje. Znači, ja sad hoću da kažem to. Znači, samo način pristupa. Znate kako sam to učio? Gramofončić je bio, ploče. Pustio sam prvu lekciju, gledao sam knjigu sam, sa sobom, da. I to je bila početak pronalaženja sebe u nekoj vrsti hobija. Pa pristup je svemu bitan, hobi. U svakom pozivu. Nije bilo podmoranje, da. Nego kao hobi. Da. Pa vas sad pitam još za kraj, samo da mi kažete, da li je to možda isto jedna formula da otkrijemo neke druge narode upoznajući njihov jezik? A naravno. Da nam to bude ne pod obavezu, nego neka vrsta hobija. Pa naravno, da otkrijemo njihov jezik, da naučimo da govorimo njihov jezik, da bismo se svi povezali. Jer tako to je nekako da suština shvatimo. Komunikacije, da. Ne da zakomplikujemo znanjem nekih komplikovanih reči, nego prosto da se lakše razumemo. Jer onda ćemo lakše i da živimo. Uvijek sam se pitao kako to funkcioniše kad su emotivne neke veze, a kad je nemački u pitanju. I uvijek se malo nasmešim. Pa evo, ja sam pomenula slučaj snaje i brata, ona indika, oni žive u Americi. Eto. Oni sam, tako, ali eto, njima ide. Znači, hvala sve do komunikacije. Divni ste, hvala vam puno. Hvala vam što ste kolege, ja ću da ih nabrajam. Mogu? Profesora Mačunina, profesora Životića, profesora Nemeca, koleginicu Aleksandru Bijović, i sve, da su sve naši dragi prijatelji koji su ovdje kod mene bili i bili su mi uvijek dragi gosti i još ćemo naravno da se družimo, a vama hvala na ovoj jednoj potpuno drugačijoj priči. Hvala. Maja Ćuk iz Alfa Beka Univerziteta sa nama pričala o iskustvima kad su jezici u pitanju, još će biti razgovor. A naravno sad nam dolazi Igor Jegorović, Ivan Jegorović, pardon, iz Obrenovca, pričamo potpuno, što kažu Monty Pythonci. No, da spajamo i spojimo, to me i zanimljivo. Ili sada nešto potpuno drugačije, nešto posle vesti.